I pozdrav svima ljudi, ja sam Marko, danas ćemo igrati FIFU 15 Ultimate Team za EA Sport. Ajde. Tak. Na kraju ćemo pizati FIFU. Ajde, onako da gledamo. I sada vam da je moj tim slabije, zato što je pisalo kao turnir. Pravo sam da zove neki sport i pisalo je turnir i kao imam MLS, a sad ću vam pređem moju pravu ekipu. Znači vidite tako. Trebalo je MLS. Znači to je stavio, ali sad ću da napravim bagovi, znači mnogo slabi, sad ću Real, ajde, da vidimo, Real Madrid, Ball Squad, znači možeš malo smanjiti, no, sam trebao stisnuti. Ok, a to je moj tim, ekipa, idemo, sve, aktivirajte to, tu su malo slabši, ali ovdje su dobri igrači. Evo znači, ajde, Kiko Casillas, golman, onda Pepe, Sergio Ramos, Danilo, Fabio Contrao, Modric, Kroos, Toni Kroos, Isco, Benzema, Rodriguez i Hernandez. Znači, to. I, ok, to je ono. Čak i nemamo item. Mogu, ajde otvorit ću jedan pack od 5 ili 7, ne znam. Sad ne znam. Ajde 7. Ajde. Ne. Ajde nešto da kipujemo. Super. Ništa nije super. Okej. Kontrakti. Ne. To mi nije trebalo, valjda? Ne znam da puno. Stara bota. Uvijek sala druga. Uvijek sala. 300, ovo super. Gdje je to? Ne da. Super, opet ništa. Sve. Evo. Ovo ću da sačuvam tim. I sve ću da vidim. Ajde ako već ekipu da malo. Ako nešto nema tu. Ajde vidimo. Ok. Ovako. Fitness, tamam. Ima. Da, kad stavite samo na jednu činjenicu.
staviti ovdje piše, Control Wireless, ne znam. Tu su napunjeni, da. Čekaj. A šta ovdje treba? Da njemu možda ne treba hit. Evo ne. Da četi nije malo, ali toga. Ok. Ajde još. Dajem kontrakte napunimo. Valjda to. To i... To nisam trebao. 68. Već ne može ovo kad kontrakt stavljate. Ne može staviti na jednog i svim sam. Možda se zlatim, ja ne znam. Ne. Dobro. I... Ne još. Nisam što da napravim. Čekaj, možda imam transferu. Možda imam transfer. Možete na kraju da prodam cijelu ekipu i da kupim neke bolje igrače. Pošto da vam stavljam takve timove. Sada vidimo da je transfer, tako Arsenal i to. Nekad sam kupio te timove, ne. To. A to, šta? Čekaj. Ne. Onda ovo. Kontrakt. Ajde. 400 ali ima. Ne. 400. I trebalo da ima. Ima i za 200. To... Ne. To... Ok, ajde. Ajde. To... Samo da napravimo one igrače. Ne, mislim možda. 6, 1, 2, 3, 4... Uđu sam moment da li nema veze. 5 za igrače. Valjda će biti dovoljno. Ne vjerujem. Valjda, da. Trebalo bi. Treba mi još za 3 igrača. Benzema. Ne. Čekaj. Kontrakt 5 samo, okej. Nema veze. Jesam. Aha. I koliko si jedino. Ne. Ovo puni samo po 1. Baci 70 da mi napuni. 70, baci. Da, ovdje sada vidimo. Ne to. Koji ćemo tim? Možda Barcelonu? Barcelonu, nešto malo, ali nemam. Pošto više volim Real. Ronaldo. Idemo na Bundesliga. Bayern. Možda imam BBV. Kako već, možda. Mislim da bi ovdje trebalo da završim. To je bilo to što se tiče ovog tutoriala. Vidimo se u sljedećem. Ćao!